Poštovani dame i gospodo, predstavnici Zavoda javnog informisanja, dobrodošli na 62. otvoreni dan za medije, koji je zakazan za danas, 19. april. Nije prvi utorak, ali je posljednji, da kažem, opet je otvoren 18. marta, tako da gledamo da na određenom vremenskom roku se vidimo sa vama u dogovoru. Zašto danas? Razlog je, kažem, predstojeći uskršnji i prvomajski praznici, veliki broj dana se neće raditi, pa smo napravili plan kada će biti sledeći otvoreni dan za medije, dakle će biti vratno tamo nede posle 10. maja, dakle bi mogli da uklopimo obaveze naših pojedinaca koji se nalaze što na partijskim, što na ovim funkcijama. Dakle, i danas, kao i prethodno 61 puta, pred vama će biti funkcioneri Sučke partije Srbije i izabrani predstavnici SPS-a na javnim funkcijama u gradu i lokalnim funkcijama, republičkim funkcijama u gradu Vranju. Oni koji su danas opravdano odsutni, zaista su dakle opravdano odsutni, da načelnik ima potpisivanje nekog ugovora sa USAID-om i dolazimo neka američka delegacija ide posle za Bujanovac, tako da se zaista živimo što namođe posustuje. A verovatno da ostali direktor i predstavnici naši su sigurno obavezama i neće moći biti to, u svakom slučaju neće vam biti dostupni za bilo kakvu informaciju koja vas interesuje. Mi možemo ovako da krenemo sa radom, vi pitate mi odgovaram. Jer je legat škole ili... Evo, pokušu da zamenim gospodina načelnika potpredsednika Skupštine u odgovoru, koliko znam da je trenutno taj neizgrađeni objekat na neki način u posedu upravljanja i korišćenja ugostiteljskog preduzeća Vranje, a inače je legat škole u Karadžići. Što se tiče sređivanja ćoške, mi smo i kao koalicija pre 3 godine potpisali, da kažem, to je deo koalicijskog sporazuma, da jedna od tačaka za koje ćemo se svakako zalagati se zajedno, dakle upravo po ne samo sređivanje na Sandračkog jezera, nego još nekih izletišta, među ostalog i sa ćoška. Dakle, u skladu sa budžetskim mogućnostima i sredstvima, sigurno ako je saradnje sa nekim našim istaknutim pojedincima koji možda ne žive trenutno u Vranju ili su u nekim važnim mestima u Beogradu, Kragujevcu, Nišu i tako dalje, a koji imaju određene želje, mogućnost je da mi uđemo, da kažem, u priču kod toga da se izletište ćoška sredi i stavi, da kažem, raspolaganje svim našim žiteljima. Dakle, postoji ideja za tako nečim, ali je, kažem, to sve već u fazi nekog projekta i tako dalje. Tank, ne kao pojedinci? Ne. Nije se radio nijekakvom bojkotu, čišćenju Južne Morave, naprosto dosta naših pojedinaca je u tome učestvovalo, da je čak javno pomalo preduzeće, naš odbornik i odborničar grupacije Ljubiša Vrdić bio tamo, nekoliko naših pomladinaca i pojedinaca iz partije su bili tamo da učestvovali u tome, tako da se ne radi nikakvom bojkotu. Hoće kolega Mitić. Pa dobro, evo, da kažem, ja na jednoj strani je njihov rad, njihov odnos prema radu, a što mi stvarno nismo imali i nemamo primedbe, jer ću samo podsjetiti da je gradsko veće na svojoj posljednjoj sednici održanoj prošle nedelje usvojilo izveštaj o radu gradske uprave, da je taj izveštaj ocenjen pozitivno, da znači nije bilo nikakvih primedbi. I ono što je juče bio štrajk upozorenja je vezano za rad, već je vezano za nadoknadu, to je za zarade zaposlenih u gradskoj upravi. Mi kao socijalistička partija, mogu da kažem da imamo puno razumevanje za materijalni položaj zaposlenih u gradskoj upravi. Moram i da kažem da svi koji znaju da te plate nisu adekvatne niti poslu koji oni obavljaju, još manje su u skladu sa vremenom u kome živimo. Čak su, što posebno mora da bude i predmet rasprave, manje od zarade pojedinim javnim preduzećima. Naravno, mislim da su problemi posledica nečije volje ili bolje rečeno nečijeg neodgovornog odnosa prema tim ljudima,
već posledica pre svega objektivnog finansijskog stanja koje je prisutno u našom u gradu, pre svega punjenja budžeta, potreba koje treba da se finansiraju iz budžeta. Dakle, još jednom da kažem, što se tiče Socijalističke partije Srbije, imamo puno razumevanje za zahteve koji su oni izneli, evo to su i zahtevi zaključci sindikata i predstavnika. Mogu da kažem na to nešto, mi se to ne kažu. Znači, to što je izašlo po informaciji, apsolutno ne stoji. To piše u službenom glasniku. U kom službenom glasniku piše? U vašem, znači, odatle informacija. Da, uzimam... da su oni nezadovoljni zbog toga. Da su oni nezadovoljni, ne, to su rekli ljudi. To nije tačno, znači evo vam ovde sindikat, dva dopisa sindikata koji su došli na moje ime, šta je suština zahteva radnika gradske uprave, dakle nije se ne pominju ni radnici, ni članovi, veće, niti bilo šta. Osnovna priča je da kažem da su oni nezadovoljni disproporcijom zarada u ostalim nekim preduzećima u gradu u odnosu na njihove zarade. Da je to osnovna priča i dinamika, dakle redovnosti isplate, dakle 5. 10. u mesecu za prvi deo meseca, i od 20 do 25 za drugi deo meseca. Imamo jednu neravno težu koju je smešno. Nisam vidio sindikata taj. Ne, to je... dajte smanjiti njima platu ili taj deo, mi ćemo biti zadovoljni. Ne, nego je priča ovakva, kako je Zoran priča, suština je nešto drugo. Da li bi se problemi smanjili kada bi se smanjio broj zaposlenih u gradskoj upravi? Ne. Znači isto bi ostalo. Naravno, zato što država uredbom rešava osnovne koeficijente i visinu cene zarade. Dakle, smanjenje broja zaposlenih u gradskoj upravi u jednom zahvatu, 29 ili više 35 ljudi je, čini se, putem termina i onih tehnoloških otišlo sa broja zaposlenih. Mi trenutno mislim da negde na nivou grada imamo samo još 4 ili 5 viška, odnosno na ukupan broj koji to treba da imamo prema broju stanovnika, i to će biti rešeno tokom ove godine, tako da smo sa te strane potpuno zadovoljni kriterijume koje država propisala. Ali je suština u tome da su u različitim sferama društva se radnici u tim sferama potpuno drugačije izborili za svoja prava. Jedni su koeficijenti i osnovice u kulturi, jedni su u prosvjeti i obrazovanju, drugi su u državnoj upravi, lokalnoj samoupravi, i onda imate problem, recimo, da ljudi primaju različite zarade, a recimo neki rade malo teže poslove odgovorni, neki rade malo jednostavnije i lakše poslove. I na kraju, ko je epilog, kada ćete sesti i razgovarati sa sindikatom? Mi upravo i razgovaramo s sindikatom, dakle, ova posljedica izjašnjavanja gradskog sindikata, dakle, u upravi je, u smislu da kažem da oni blokiraju rad ili štrajkuju protiv rukovodstva, nego je, znači, u cilju, dakle, mera upozorenja, dakle, da oni iskažu svoje mišljenje. Već mesec ili nešto unazad traju naše konsultacije, traju razgovori, i ta grupa je napravila analitički plan ovih zarada i tako dalje u gradu. Mislim da je ostalo samo još jedno, ali preduzeće nije dostavio, tako da ne imamo konkretnu analizu, i onda ćemo dati predlog mera kako, na koji način dođe do ujednačavanja zarada. Ali... Ima sva